George, bați loptul, ai ajută eu uhvătim. George, hvataj! O bože, George je suviše mali da bi uhvatio loptu. Nema veze, George. Da li ti i Pepa hoćete da se igrate u moru? Hoćemo, tata! Hajde da vam stavim mišiće za plivanje. Tako? George, baš lepo izgledaš sa mišićima za plivanje. Moj red, moj red! Dobro. Sada možemo da se igramo u vodi. Jupi! Da li je voda hladna? Prijatna je i topla. Polako. Ti si započeo, tata prase. Mislim da smo se dovoljno prskali. Tata, ja volim da budem na plaži. Pepa i George vole plažu. Svi vole plažu. Pepa, George, hoćete li da se igrate sa kofama i lopaticama? Hoćemo, mama. Tata, tata, da li možemo da te zakopamo u pesak? Pa... Hajde, tata. O, možete. Jupi! Pepa i George zatrpavaju tatu praseta u pesak. Polako. Sada mi treba čekić i ekser. Udaljite se, deco, i gledajte majstora na delu. Tata prase će da zakuca ekser u zid. Nemoj da razbiješ zid, tata. Ne budi smešna, Pepa. Prosto kao pasulj. Ovo nije trebalo da se dogodi. Tata prase je napravio veliku pukotinu u zidu. O, tata, razbio si zid. To je samo mala pukotina. Slika će da je sakrije. Eto. Još uvek vidim pukotinu, tata. Da. Izvadit ću ekser i popunit ću pukotinu. Nemoj da napraviš nered, tata. Ne budi smešna, Pepa. Izlazi. O, tata. Sad si stvarno razbio zid. Misliš da će mama da primeti? Da, mislim da hoće. Brzo, George! Šta to rade? Tata, vidimo te! Tata prase mora da zazida zid pre nego što se mama prase vrati kući. Dodaj mi ciglu. Tata prase ciglama puni rupu. Tako. Zatim preko cigala stavlja malter. Prosto kao pasulj. Tata prase zatim farba zid. Pepa se igra na ljuljašci. Mama, mama, gurni me, molim te. Da li si spremna? Da, hoću visoko da letim. Više, mama! George želi da se igra na ljuljašci. Sada je red na tebe, George. Drži se čvrsto. Hoću ja da zaljuljam George-a. Nežno ga zaljuljaj, Pepa. Da, mama. Čvrsto se drži, George. O, Bože, Pepa je previsoko zaljuljala George-a. George ne voli visinu. Pepa, znaš da se George malo plaši visine. Izvini, George. Hajde da se igramo na mostiću. Zdravo, Suzi. Zdravo, Deni. Zdravo, Pepa. Ne.
pogrešno. Ovako se pravilno ljulja. Odmaknite se. Priprema, pozor, sad! Flip! Pogledajte me, letim kao ptica. Oh, ne mogu da izađem. Peppa se zaglavila u gumi. Nije smešno. Pomalo jeste, Peppa. Morat ćemo da te izvučemo. Peppin i prijatelju joj pomažu da se izvuče. Ura! Hvala svima! Mama prase, Peppa i George su u kuhinji i spremaju ručak. Tata prase i dalje radi sklekove. Tata se dobro drži. 9, 10. Da, 11, nadam se da neće da pretere. 12, idem da proverim. 13, 14, 15, 16, 17. Tata prase, ti varaš. Trebalo bi da radiš sklekove. Bilo je nešto zanimljivo na TV-u. Ne valja li tata? Možda će tata imati više uspeha sa mojim biciklom za vežbanje. Aha, izgleda zabavno. Da, mogu da vozim bicikli i gledam TV u isto vreme. Nemoguće je. Ovaj bicikl je preglasan. Ne čujem televizor. Moraš nekako da se vratiš u formu. Znam, možeš da voziš moj bicikl. Da, a i tako ćeš biti na svežem vazduhu. Tata prase će da se vozi na Pepinom malom biciklu. Tata, ovo su pedale. Ovo su kočnice, a ovo je zvona. Da, da, hvala ti, Peppa, sve znam. Pa, pa. Prosto kao pasulj. Sticanje kondicije je težak posao. Sada mogu da se vratim kondiciju bez okretanja pedala. Tata prase ide veoma brzo. Možda je bolje da usporim. Kočnice nisu dovoljno jake. U pomoć! Tata prase je dugo odsutan. Mama, gde li je tata? Ne brini, Peppa. Tata sigurno uživa čim ga nema ovoliko dugo. Kakva je to buka? U pomoć! Šta se za Boga dešava? Kakva buka? Pogledajte sav taj nered na podu. Neko bi mogao da se saplete i povredi. Neko je već pao i povredio se. O, Bože, siroti tata prase. Hajde, deco, malo ćemo da pospremimo. Ali, mama, igramo se lutkica i dinosaurusa. Možete da nastavite da se igrate kad pospremite. Ali ovo je Đorđev nered. Stvarno? Znači, ovo je jedna od Đorđevih lepe haljina. Ne. Pa, možda ima malo i mog nereda. Dobro, ja ću da pomognem Đorđu, a mama prase će da pomogne Peppi. Možemo da se trkamo. Devojke protiv dečaka. Dobra ideja. Da vidimo ko će prvi da završi. Priprema, pozor, sad! Mi pobeđujemo! Neće biti! Tako? O, šta je ovo? Medo, tražila sam te! Brzo, Peppa, stavi Medu u korpu sa igračkama. Eto. A sada ove knjige. Divno. Chloe lutkama crta oči. A da ja nacrtam usta? Možeš. Ja se zovem Peppa. George. Koju bi ti lutku voleo da napraviš? Dinosaurus! Dinosaurusa? George kaže dinosaurus baš za sve. U redu. Strašna lutka dinosaurus. Chloe pravi lutku dinosaurusa za George-a. Trebaju mu oštri zubi. Eto, strašni dinosaurus.
Ručak! Dolazimo! Posle ručka ćemo da priredimo lutkarsku predstavu. Strina prase je napravila špagete za ručak. Ove špagete su tako ukusne. Zaista su dobre. Vidi se da ste braća. U svakom pogledu. Kako to mislite? Potpuno smo različiti. Pepa, Đorđ i ja ćemo da napravimo lutkarsku predstavu. Divno! Zovite kad budete spremni. Vidimo se posle. Lutkarska predstava, to zvuči zabavno. Da li imam vremena za još špageta? Ja bih još malo. Lutkarska predstava upravo počinje. Zdravo, ja sam Chloe. Ja sam Pepa. Dinosaurus! Strašni dinosaurus. Hej, to je odlično. Bravo! Ja sam stric prase. Zdravo, strika prase. Zdravo, Pepa. Baš liči na tebe. Mislim da su mi napravili malo veći stomak. Hajde da naduvamo ovaj gumeni bazen. Tata prase naduvava gumeni bazen. Prosto kao pasulj. Pepa drži crevo, a mama prase pušta vodu. Gde je voda? Pepa i George vole svoj gumeni bazen. Sladoled, sladoled. Gospođa Zeka prodaje sladoled. Sladoled. Tokom veoma toplih dana gospođa Zeka prodaje sladoled. Mama, tata, molim vas, možemo da dobijemo sladoled? Pa dobro, mislim da je dan naročito topao. Jupi! Mogu li ja da dobijem jedan? Svi vole sladoled. Zdravo, mama prase, Pepa i George. Zdravo, gospođo Zeko. Koje sladolede želite? Mogu li da dobijem kornet, gospođo Zeko? Naravno, Pepa. Hvala. Za mene i tatu praseta isto. A šta želi mladi gospodin George? Dinosaurus! Dinosaurusa! Blesavi George. On kaže dinosaurus skoro za sve. Pa, slučajno imam sladoled na štapiću u obliku dinosaurusa. Dinosaurus, grrrr. George, pojedi svoj sladoled pre nego što se istopi. Dinosaurus! George toliko voli svoj sladoled u obliku dinosaurusa da ne želi da ga pojede. Hvala, gospođo Zeko. Uživajte u lepom vremenu. Ovo je kraljičina haljina. Baš je lepa. Vidi, Pepa, ovo je kraljičina zlatna kruna. Wow! Kakve lepe stvari! Mama, gde je kraljičina televizija? Tada nisu imali televiziju. Nisu imali televiziju? Ali imali su računare? Ne, nisu imali ni računare. Šta su radili po ceo dan? Mama, da sam ja kraljica, jela bih torte koliko god želim. Pepa zamišlja da je kraljica. Predivno. Želite li još nešto, kraljice Pepa? Da, još torte, molim. Naravno. Dođi. Dolazim, tata. Tata, ja sam kraljica Pepa. Moraš da se pokloniš kada mi se obraćaš. O, izvinjavam se, vaše kraljevsko veličanstvo. Čime se vi bavite? Ja sam vaš otac. To mora da je veoma zanimljivo. Da, veoma je zanimljivo. A koja je ovo soba? Ovo je dinosaurusova soba. Dinosaurusova? George, ovo je dinosaurusova soba. Dinosaurus. Gde je dinosaurus? Negde u prostoriji.
Ne vidim ga. Mora da je veoma mali. U stvari, Pepa, veoma je veliki. Wow. Ovo su kosti pravog dinosaurusa. Dinosaurus. Zdravo svima! Zdravo, Pepa! Zdravo, Suzi. Ja sam princeza Pepa. Moraš da se pokloniš kada mi se obraćaš. Zdravo, vaše visočanstvo. Ne. Ja sam bolničarka Suzi. Zinite i recite a... Ne. Ja sam klovn. Uradi nešto smešno. Rebeka, zašto si maskiran u šargarepu? Volim šargarepe. Dinosaurus. Strašan dinosaurus. Pepa se divi sebi u ogledalu. Ogledalce, ogledalce, ko je najlepši na svetu? Ti, Pepa. Mjau. Zdravo, Pepa. Zdravo, ja sam mala princeza Vila. Ja sam veštica. Mjau. I imam čarobni štapić. I ja imam čarobni štapić. Ja mogu da te pretvorim u žabu. E pa, ja ću tebe da pretvorim u žabu. Dinosaurus. O Bože, George se uplašio svog obraza. O, blesavi George, pogledaj, to si ti. Deco, vreme je da odlučimo ko ima najbolji kosti. Treba nam sudija. Pošto je ovo Pepina zabava, možda bi trebalo da ona bude sudija. Ja sam sudija, ja sam sudija. Tata, a šta je sudija? Sudija odlučuje o tome ko ima najbolji kostim. O, divno! Pepa će da odluči ko ima najbolji kostim. Suzi, mogu li da vidim tvoj kostim, molim te? Ne, ja sam bolničarka Suzi. Ja pomažem ljudima da ozdrave. Odlično, bolničarko Suzi. Sada, Deni? Ja sam gusar. Drhti kao grana. Deko prase! Deko pase! Zdravo, Pepa, George. Vidite šta sam napravio za vas. Kućicu na drvetu. Kućica na drvetu? Za George i mene? A male zavese su za vašu kućicu na drvetu. Ura! Pepa i George vole svoju kućicu na drvetu. Hvala ti, bako prase. Hvala ti, deko prase. Ko želi da uđe prvi? Ja, ja! Upadaj! Pre nego što uđem, moram da izujem blatnjave čizme. Ja sam u kućici na drvetu. Ja sam u kućici na drvetu. George, da li bi i ti želeo da uđeš u kućicu na drvetu? Šta? Ko je? Malo prase po imenu George bi želelo da te poseti. Može li da uđe? Samo ako izuje svoje blatnjave čizmice. George, izuj svoje čizme. Onda ćeš moći da posetiš Pepu u kućici na drvetu. Ko je to? George? Da, ko je to? Mama prase, ima li mesta za još nekog? Moraš da kažeš lozinku. Onda ćeš moći da uđeš. Shvatam, a koja je lozinka? Moram da ti je šapnem. Lozinka je tatin veliki stomak. Razumem. Kaži lozinku. Tatin veliki stomak. Tako je. Tatin veliki stomak. Mislim da je to glupava lozinka. Nekada davno, u dvorcu je živela mala princeza. Zvala se Uspavana princeza. Tata, zašto se tako zvala? Stići ću do toga kasnije. Da li je princeza bila lepa? Jeste. Bila je veoma lepa. Volela je da se ogleda. Tako sam lepa. Ko je
žive u dvorcu? U dvorcu su živjeli još i mali princ, kraljica mama i kralj tata. Tako je. I oni su živjeli tamo. Da li je kralj tata imao veliki stomak? Naravno da nije. Bio je veoma zgodan. Kao ja. Jeste. U svakom slučaju, tu je bio i zmaj. Dinosaurus! Dinosaurus? Oh da, nije bio zmaj, već dinosaurus. Napolje je živeo veliki, strašni dinosaurus. O, Bože, možda dinosaurus nije bio toliko strašan, tata prase. Izvini, George. Ne, dinosaurus je bio veoma nežan. Jeo je puno trave. Tata prase! Izvini, glumio sam dinosaurusa. Tata, zašto se princeza zove uspavana princeza? Dolazim do toga. Vidite, sunce je zašlo, a pojavile su se zvezde i mesec i svima se prispavalo. To je sjajna logorska vatra. Sad ću da je zapalim. Evo ti šibice. Ne trebaju nam šibice. Tata, kako ćeš da je zapališ bez šibica? Zapalit ću vatru na starinski način, trljajući ova dva štapa jedan od drugi. Tata prase trlja štapove jedan od drugi kako bi zapalio logorsku vatru. Gde je vatra, tata? Sad će. Jupi! Prosto kao pasulj. Sada možemo da podgrijemo supu od paradajza. A, slušajte zvuke prirode. Kakav je ovo zvuk? To cvrče cvrčci. A ovo? To je sova. Pogledajte, eno je. Wow! A kakva je to buka? O, nisam sigurna. To je tatin stomak. Krčanje mog stomaka je jedan od najboljih zvukova u prirodi. To znači da je vreme da se jede. Ja volim supu od paradajza. I ja. Eto još jednog tata prasetovog zvuka prirode. Šta? Pokreti deco u šator, vreme je za spavanje. Nećemo svi stati, šator je premali. Biće sve u redu. Upadajte. Pomeri se još malo, mama prase. Tata, ti si preveliki za šator. Nema veze. I onako bih da spavam napolju. Laku noć, tata prase. Laku noć, tata. Laku noć. Laku noć svima. Mama prase, Pepa i George spavaju u šatoru. Tata prase spava napolju pod zvezdama. Da li oboje volite zelenu salatu? Da, deko prase. Ne. George ne voli zelenu salatu. O, Bože. Mora da imam nešto što George voli. Da li voliš krastavce? Njak! George ne voli krastavce. I ne voli zelenu salatu i ne voli paradajz. Dobro, George. Koje povrće voliš? Čokoladnu tortu. Sasavi, George. Čokoladna torta nije povrće. A možda će se Georgeu svideti povrće kad od njega napravimo lepu salatu. O, predivni sveži paradajz, zelena salata i krastavac. Prvo moramo da ih operemo. Pepa i George pomažu baki da opere povrće. Mislim da je oprano. Baka prase od paradajza, zelene salate i krastavaca napravila salatu. Deko prase, pozovi ih na ručak. Ručak! Baka prase za ručak napravila picu. A evo i salate. Napravljeno od paradajza, zelene salate i krastavca. Navalite! Mm.
George je pojeo svoju picu. Ali George ne voli paradajz, salatu i krastavac. O, mili George, zar ti se ne sviđa salata? Ne. George, probaj malo ovog divnog paradajza. Bljak. George, ovo je krastavac. Deka prase ga gaji u svojoj bašti. Mama, čuo se jak tresak. To je grmljavina, Pepa. To znači da će početi oluja sa puno kiše. Brzo, u kuću, pre nego što počne kiša. Nema potrebe za panikom. Kiša neće skoro. Nebo postaje sve mračnije i mračnije. Biće oluje sa grmljavinom. Pepa, George, da li ste uneli sve igračke iz dvorišta? Dinosaurus. Dobro, gospodin dinosaurus je na sigurnom. Meda, ostavila sam medu u dvorištu, pokisnuće! Ne brini, Pepa. Tata prase će da spase medu. Bolje požuri, tata prase. Kiša samo što nije. Znam sve o oluji sa grmljavinom. Kiša neće još dugo. Kao što sam i mislio. Ima još vremena pre nego što padne kiša. Siroti meda, potpuno je mokar. Da, siroti meda, hajde da ga osušimo. Siroti meda. Eto, medo, potpuno si suv. A šta je sa sirotim tatom? I ja sam potpuno mokar. O, izvini, tata prase. Hajde da te osušimo. Eto, tata prase. Suv si. Kuća prokišnjava. Kvasi se pod. O, Bože, šta možemo da uradimo? Ne brinite. Tata prase je doneo kofu za sakupljanje vode. Demi, plije. A sada mali skok. Pti, žte. Graciozno i lepo. Pti, žte. Graciozno i lepo. Ptižte. Graciozno i lepo. Čas baleta je veoma zabavan. Podignite ruke. Zamislite da ste prelepi labudovi. Mislite, kakve zvuke pravi labud? Ne. Mjau. Ne. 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 Graciozno i lepo. Peppa voli da igra. Svi vole da igraju. Mama, mama, svi smo igrali kao labudovi. Peppa je bila odlična. Morala sam da igram lepo i graciozno. To je divno. Mogu li da ti pokažem kako sam igrala? Hajdemo kući. Onda ćeš moći da pokažeš i tati prasetu i Georgeu i meni. Doviđenja. Mama, mogu li da ustanem? Doktor Brown medved je rekao da moraš malo da miruješ, Peppa. O, to je tako dosadno. Doktor Brown medved je rekao da smiješ da primaš posete. Da li može da me poseti Suzi ovca? Suzi ovca je Pepina najbolja drugarica. Pozvaću mamu Suzi ovce. Ne. Halo, gospođo prase. Može li Pepa da razgovara sa Suzi? Zdravo, Suzi. Ne. Zdravo, Pepa. Ne osjećam se dobro. Imam crvene tačkice po licu. A dolazio je doktor? Da, doktor Brown medved je bio ovde. Rekao je da sam bolesna i da sam mnogo hrabra.
Da li si stvarno bolesna? Jesam, jesam. Ne pretvaram se, moram da ostanem u krevetu. Doktor Brown Medved mi je dao lek koji ima strašno ružan ukus. Doći ću da te posetim. Ne. Obući ću moju bolničarsku uniformu. Suzi ovca je došla da poseti Pepu. Suzi je obukla kostim bolničarke. Došli su također Deni Pas i Rebeka Zeka. Zdravo, Pepa! Zdravo! Kako se osjećaš? Nisam dobro, Suzi. Moram da ostanem u krevetu. Šta možemo da učinimo da ti bude bolje? Možete da mi donesete sok od pomoranče. U redu. Izgleda da Pepa baš uživa. Hvala ti, Suzi. Da li ti je malo bolje? Malo. Deni, pitaj moju mamu da li mogu da dobijem malo sladoleda. Rebeka, možeš li da mi doneseš malo cveće iz bašte? Hajde, George! Pepa i George ostavljaju tragove stopala u snegu. Pepa i George vole da ostavljaju tragove stopala u snegu. O, Bože. Nije smešno. George, hajde da se grudvamo. Pepa je napravila grudvu. Pepa i George se dobro zabavljaju. George, vraćaj se ovamo prase malo. O, Bože, možda je ova igra postala pregruba. Izvini, George. George, hajde da napravimo Sneška Belića. Pepa i George prave Sneška Belića. Prvo prave telo. George, ovo je telo Sneška Belića. A sada prave glavu Sneška Belića. Sada mu trebaju ruke, oči i usta. Evo mape zakopanog blaga za Pepu. A George može da nosi moju gusarsku kapu. Oho, zdravo, kapetane George. Mapa je malo komplikovana. Tata, pomozi nam. Naravno, Pepa. Odličan sam sa mapama. Jeste pomalo komplikovana. Tata, prasi, držiš mapu naopako. Da, tako sam i mislio. Lako je. Crveni krstić pokazuje gde se nalazi blago. Ali gde se u bašti nalaze ova dva drveta jabuke? Ne znam. Hoćete li neki trag? Da, hoćemo. Prvi trag je u flaši. Ali gde se nalazi flaša? Vidim je! Pepa je pronašla prvi trag. Poruku u flaši. Pogledajte, evo flaše. Odlično, Pepa! Hajde da vidimo šta poruka kaže. O, pa to je od gusara. Mama, možeš li da pročitaš gusarovu poruku? Ovaj gusar ima vrlo loš rukopis. Gusarov rukopis je odličan. Ne, uopšte ne mogu da pročitam. Gusar je jasno napisao prati strelice. Prati strelice? George je pronašao drugi trag. Grančice oblikovane kao strele. Pogledaj, pokazuju ovaj pravac. Pepa i George prate strelice. Vidi, George, ključ. Pepa je pronašla sledeći trag. Ključ. Svaka čast, Pepa. Sada
Treba da pronađete kovčeg sa blagom koji se otključava. Volim naš automobil. Oho, i naš auto voli nas. Tutu! O bože, automobil ne zvuči baš najbolje. Šta nije u redu, tata? Ne bih znao. Hajde da ga odvedemo do garaže deke psa. On može da ga popravi. To je dobra ideja, mama Fraze. Deka pas ima garažu. On veoma dobro popravlja automobile. O, bože, tata Prase, tvoj automobil ne zvuči dobro. Možeš li da ga popraviš, deka psu? Mogu, ali potrajaće ceo dan. Hteli smo da se provozom automobilom. Ne brinite, možete da pozajmite ovaj novi auto dok ja popravim vaš. Ura! Hvala ti, deka psu. Da li želite spušten krov? Da, želimo. Samo ću da pritisnem ovo crveno dugme. Kakav pametan automobil. Wow! A kad se vratite, auto će biti popravljen. Hvala ti, deka psu. Doviđenja. Doviđenja. Pa-pa. Doviđenja. Pepi i njenoj porodici se dopada novi plavi automobil. Ovde ima puno dugmića. Čemu služi zeleno dugme, tata? Da vidimo. Čarobni prozori! Tata, nateraj magične prozore da se spuste. Čemu služi plavo dugme? Ne bih znao. Da vidimo. Ako večeras budeš stavila svoj zub ispod jastuka, doći će ti zubić Vila. Zubić Vila će da uzme zub, a na njegovo mesto će da stavi blistavi novčić. Kad porastem, hoću da budem zubić Vila. Ho. A što bi ti želeo da budeš kad porasteš, Đorđ? Dinosaurus. Dinosaurus. Đorđ, hajdemo na spavanje. Ne želim da propustim zubić Vilu. Pre nego što odu u krevet, Pepa i Đorđ peru zube. Pepa, šta to radiš? Perem svoj zub da bi bio lep i čist za zubić Vilu. Pepa ne može da dočeka da ode u krevet. Pepa stavlja svoj zub pod jastuk za zubić Vilu. Laku noć, Pepa i Đorđ. Laku noć, mama. Laku noć, tata. Laku noć, mali moji prasići. Đorđ, ja neću da spavam. Hajde da ostanemo budni pa da vidimo zubić Vilu. Ova zubić Vila kasni. Zubić Vili treba puno vremena da stigne. Gde je ta zubić Vila? Kakav je to zvuk? Da li je to zubić Vila? Đorđ, čuješ li nešto? O, Đorđ! Đorđ proizvodi taj zvuk. Bio je toliko umoran da je zaspao. Znate, mislim da će tri sveće biti dovoljne. Rođendanska torta mame Prase je spremna. Ura! Samo još moramo da stavimo ukrase u dnevnu sobu. Zdravo, mama! A, tu ste. Polako sam počela da se dosađujem. Mama, da li bi želela da se prošetaš po bašti? Imam li izbora? Ne. Zdravo, mama. Želim ti lepu šetnju. Kad dođe vreme, pozvaću te. Zaboravila sam koliko su stvari rođendani naporni. Tata Prase, Pepa i Đorđ ukrašavaju dnevnu sobu. Ovo je zabavno.
Baka prase i deka prase su došli na rođendan mame praseta. Srećan rođendan, mama prase! Zar ne ulaziš unutra? Još uvek ne smem da uđem. Tata prase, Pepa i George spremaju iznenađenje za moj rođendan. Baš lepo. Vidimo se kasnije. Zdravo! Mama, sada možeš da uđeš. Rado! Se žmuri! Nemoj da viriš, mama! Jedan, dva, tri, otvori oči! Srećan rođendan, mama prase! Kakvo divno iznenađenje! Ugasi svećice i zamisli želju. Mama, mama, otvori svoj poklon. Pogodi šta je unutra. Nemam predstavu. Otvori i pogledaj. Predivna haljina. Wow! Gospođa Zeka je Pepine prijatelje maskirala u tigrove. Gotova si, Suzi. Sada izgledaš kao tigar. Hvala, gospođo Zeko. Ne. Wow! Sviđa mi se tvoja maska, Suzi. Ti si cica maca? Ne, ja sam tigar. Ne. Pepa, da li bi želela da maskiram i tebe? Da, hvala. Mogu li da budem slon? O, Bože. Ne znam kako da nacrtam slona, ali mogu da nacrtam tigra. Da, ja bih tigra, molim. Eto, Pepa, sada si tigar. Ja sam tigar. George, šta bi ti hteo da budeš? Dinosaurus. Dinosaurus. Može li tigar? Dobro mi idu tigrovi. Ja sam tigar. Ja sam. Mjau. Tigrovi ne kažu vuf vuf. Otkud ti znaš? Zato što su tigrovi velike mačke. Mjau. A ja sam mačka. Candy, nauči nas da budemo tigrovi. U redu. Tigrovi puze veoma, veoma polako. A onda... skoče! Tigrovi vole da se ližu, tako se čiste. Ali najbolje od svega je što tigrovi predu kad su srećni. Zdravo, deco! O, Bože! Svi ste tigrovi! A ja ih učim da budu pravi tigrovi. Šta bi mali tigrovi hteli sada da rade? Dinosaurus! Tako je. Moramo Džordžu da nađemo balon u tom obliku. Hajde da svima nabavimo balone. Ura! Možda Pepa previše zadirkuje Džordža. Pepa, da li si zadirkivala Džordža? Nisam, mama. Učila sam ga kako da hvata. Stvarno? O, znam ja jednu igru koja će pomoći Džordžu. Zove se Prase u sredini. Pepa, uzmi loptu i stani tamo. A ti, Džordž, stani tamo. Dobro, dobacujte se loptom, a ja ću pokušati da je uhvatim. Ja sam prase u sredini. Mama je prase u sredini. Hvataj, Džordž. O, promašila sam. Džordž je uhvatio loptu. Odlično! Dobro, Džordž. Sad ti baci loptu Pepi. Pokušaj ponovo. O, probaj ponovo. Džordž ne može da prebaci loptu preko mame prase. Hajde, Džordž, daj mi loptu. Blesavi Džordž, to mogu i ja da uradim. Pepa je želela da imitira Džordža, ali je prevelika, pa se zaglavila. Uhvatila sam loptu. Dobro, Pepa, sad je na tebe red. Džordž, hvataj. Odlično! Uhvatila sam je. Džordž, ti si prase u sredini. Džordž,
hvataj! Uhvati loptu, George! Mama, da li možemo da igramo igricu Srećna gospođa Koka? Kasnije možemo da igramo Srećnu gospođu Koku, ali sada moram da radim. Mama, možemo li da ti pomognemo da radiš? Ne, Pepa, ne smeš da diraš računar. A George, ni ti ne smeš da ga diraš. Da, George, ne smeš ovo da radiš. Prestani, Pepa! Oj, izvini, mama. Pokazivala sam Georgeu šta ne sme da radi. O, Bože, računar to ne bi trebalo da radi. Tata prase! Tata prase! Šta je bilo, mama prase? Tata prase, da li znaš da popraviš računar? Ja ću da završim ručak dok ga ti središ. Slobodno, mama prase, ali ja nisam baš dobar u ovim stvarima. O, hvala ti, tata prase. Tata prase će da popravi računar. Možda samo treba da ga isključim. I ponovo uključim. Tata prase je popravio računar. Bravo, tata! Da, ja sam pravi stručnjak za ove stvari. Tata, da li možemo da igramo igricu Srećna gospođa Koka? Pitajte mamu prase. Mama je rekla da možemo kasnije da igramo. Onda u redu. Ali ne znam gde se nalazi disk. Madam Gazela brine o deci u vrtiću. Zdravo! Ovo je moj mali brat, George. Zdravo, George. Ne! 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 Želela bih ja da imam brata kao ti. Stvarno? Zdravo, ja sam Danny Pas. Jel to dinosaurus? To je igračka dinosaurus. Dinosaurus. Sjajno. Dinosaurus. Dinosaurus. Baš je strašan. To je sjajno. George je moj brat. On je sjajan. Pepa je ponosna na svog mlađeg brata Georgea. Hoćemo li da pokažemo Georgeu kako mi slikamo slike? On baš nije dobar u slikanju. Pa, možda bi mogla da mu pomogneš? Da, ja sam vrlo dobra. Pokazat ću mu kako da nacrta cvet. George, danas ću da te naučim da nacrtaš cvet. Prvo nacrtaš veliki krug. Ne, George, to je pogrešna boja. Onda nacrtaš latice cveta. George, to je pogrešan oblik. Onda dodaš stabljiku i listove. Savršeno. Pepa i Suzi gleda da se igraju u Pepinoj sobi. Kao i George. Ne, George! Ova igra je samo za velike devojčice. Igraj se sa svojim igračkama. Pepa i Suzi žele same da se igraju. Ja sam mala princeza Vila. Zamahnuću svojim čarobnim štapićem i pretvorit ću te u žabu. George ne voli sam da se igra. Ne. I George želi da se igra. Ne, George. Ja se igram sa Suzi. Igraj se negde drugde.
George želi da se igra sa Pepom. Osjeća se pomalo usamljeno. George, potrebna mi je pomoć. Pravim čokoladne kolačiće. Neko mora da oliže činiju. George voli da pomaže mami u pravljenju kolača. Ali više voli da se igra sa Pepom. Ja hoću da budem bolničarka. A ja sam doktorka. Ali ko će onda da bude pacijent? George! Pepa i Suzi vole da se igraju doktora i bolničarki. Tata prase ponekad izgubi svoje naočare. Pepa, George, da li ste negde videli tatine naočare? Ne može nigde da ih nađe. Ne, mama. Pepa i George ne znaju gde se nalaze naočare tata praseta. O, Bože. Tata ne vidi ništa bez njih i zbog toga je vrlo mrzovoljan. Tata prase bez naočara ne može da čita novine. Ovo je smešno. Ne vidim ništa. Neko je sigurno negde sklonio moje naočare. Da li se sećaš gde si ih poslednji put stavio? Kad ih ne nosim, uvek ih stavim u svoj džep. Ali sada ih nema. Tata, da ti mi nađemo naočare. To je odlična ideja, Pepa. Ako ih nađete, tata više neće biti namrgođen. Ja nisam namrgođen. Pepa i George traže tatine naočare. Pepa traži ispod novina, ali tatine naočare nisu tamo. George traži na televizoru, ali naočare tata praseta nisu ni tamo. Hajde da ih potražimo u maminoj i tatinoj spavaćoj sobi. Pepa i George ih traže u maminoj i tatinoj spavaćoj sobi. George, pazi da nešto ne oboriš. Nije smešno. Pepa traži ispod jastuka, ali naočare tata praseta nisu tamo. Ovo malo seme će izrasti u malo drvo jabuke. Ovakvo. A to malo drvo jabuke će izrasti u veliko drvo jabuke. Ovakvo. A unutar ove jabuke nalazi se još semenja. Za pravljenje novih jabuka. Tačno tako. Deko, deko, hoću ja da zasadim seme. Da li bi želela da zasadiš seme jagode? Da, molim te. Ovo seme će da izraste u prelepu jagodu. Prvo napraviš malu rupu. Onda u nju stavim seme i pokrijem ga zemljom. Hoćeš da ga zalijem umesto tebe? Ne, ne, hoću ja da ga zalijem. Dobro, i sada čekamo da izraste. Pepa i George čekaju da seme izraste. Ali ništa se ne dešava. Moraš da budeš strpljiva, Pepa. Treba će mu puno vremena da izraste. Pepa, George, vreme je da krenemo kući. Ali čekamo da izraste moja jagoda. A jagode su za čaj. Ne brini, Pepa. Sljedeći put kad dođeš, seme će da izraste u voćku. Mnogo jagoda. Da. Idemo, Pepa. Zdravo, zdravo, deko. Zdravo, jagodo. Ako se trkamo do bundeve, moramo da pazimo da ne naletimo na nju. Tata bi bio tužan kada bi se nešto desilo bundevi. Ne brini se, Pepa. Trkajmo se. Pepa i njeni drugovi se trkaju do tata prasetove bundeve. Pazite na moju bundevu. Ura!
Ne. Pepa, pazi! Tatina bundeva! Izvini, tata. Pogledajte Đorđa, tako je spor. Đorđ još uvek vozi bicikl za bebe. I tvoj bicikl je za bebe, Pepa. Još uvek imaš pomoćne točkiće. Ja mogu da vozim bez pomoćnih točkića. Ne, i ja. I ja. Ajmo opet da se popnemo na brdo. Ideš li, Pepa? Ne, mislim da ću ostati ovdje. Ne, vidimo se kasnije. Zdravo. Pepa je poželela da nema pomoćne točkiće na bicikli. Tata, više ne želim da imam pomoćne točkove. Misliš da bi mogla da voziš bez njih? Da. U redu, Pepa. Hajde da ih skinemo. Tata prase je skinuo pomoćne točkiće sa Pepine bicikle. Jel sigurno želiš da voziš bez pomoćnih točkića? Da. Nikad ranije nisi pokušala. Ja to mogu. Mogu. Nije smešno. Voziti bez pomoćnih točkića nije lako. Hoćeš li da ti pomognem? Da, molim te, tata. U redu. Priprema. Pozor. Sad. Ne puštaj me, tata. Ne brini. Držim te. George bi želeo da zna šta se nalazi u Pepinoj tajnoj kutiji. Ako hoćeš, možeš da pokušaš da pogodiš. Dinosaurus! George misli da je Pepa stavila dinosaurusa u kutiju. O, George, ti za sve kažeš dinosaurus, a dinosaurus je prevelik da bi stao u kutiju. George ne može da pogodi šta se krije u Pepinoj tajnoj kutiji. Tata prase čisti sliku. Tata, ovo je moja tajna kutija. Mama mi je napravila. Veoma je lepa, Pepa. Šta je unutra? To je tajna. George je pokušao da pogodi, ali nije uspeo. Mogu li ja da pokušam? Možeš. Da li si stavila moje naočare u nju? Ne! Naočare su ti na glavi. Znači tu usu. Šašavi tata, probaj lepo da pogodiš. U redu. Da li su u njoj mamine cipele? Ne, iskoristio si sve šanse. Pepa voli tajne. Mama, niko ne zna šta je u mojoj kutiji. O, šta je George dobio? Napravila sam kutiju i za George i on ju je napunio tajnim stvarima. Samo George zna šta je unutra. O! Pepa bi želela da zna šta se nalazi u Georgeovoj kutiji. Naravno, Georgeova igračka dinosaurus. Ne. Georgeova igračka dinosaurus nije u Georgeovoj kutiji. Previše je teško. Nikada neću pogoditi. Pepa više ne voli tajne kao ranije. Možda ako pokažeš Georgeu jednu stvar iz svoje kutije, on će ti pokazati jednu iz svoje. U redu. Ali moramo to da uradimo u isto vreme. To je odlična ideja. Svi su došli da vide školsku predstavu. Dame i gospodo, dobrodošli na predstavu Mala crvenkapa. Prvo ćemo da se upoznamo sa glumcima. Ne. Mijau. Ne. Molim vas, molim vas. Fotografisanje je zabranjeno zbog glumaca. A sada počinje naša predstava. Baka je kod kuće. Ali ko je ovaj posetilac? Ja sam veliki strašni vuk. Bravo, Deni! O Bože, Deni je zaboravio šta treba sledeće da kaže. Bako, moraš da uđeš u ormar. Uđi u ormar! Veliki strašni vuk se pretvara da je baka. Ja sam mala crvenkapa. Idem u posetu svoje baki. Bravo, Pepa! Tata, ne smeš da fotografišeš. Ups, izvini, Pepa. Nastavi. Idem u posetu svoje baki. O, ti ne
izgledaš kao moja baka. Imaš velike oči. Imaš velike zube. Ti nisi baka. Da. Ti si veliki strašni vuk. O pomoć, o pomoć. Zdravo, ja sam Pepa Prase. Opet, opet. Zdravo, ja sam Pepa Prase. Zdravo, ja sam Pepa Prase. Opet, opet. Možda bi trebalo da snimimo nešto novo. Znam, neka tata Prase izađe, a mi ćemo da snimimo film. Ovo da. Tata Prase mora da sačeka u kuhinji dok mama, Pepa i George snimaju tajni film. Nemoj da viriš, tata Prase. Svi moramo nešto da izvedemo. George, hoćeš ti prvi? Jeste li spremni? Mogu li da uđem da pogledam film? Završili smo! Sada možeš da uđeš! George je napravio film, a i Pepa je. Hajde da prvo pogledamo Georgeov. Dinosaurus! Grrr! George se pretvara da je dinosaurus. Grrr! To je baš strašan dinosaurus. O bože, George se uplašio. Nemoj da se plašiš, George. To na TV-u nije pravi dinosaurus. To si ti. Dinosaurus. Hajde da sada pogledamo Pepin film. Ho, ho, ho! Ko bi to trebalo da bude? Ja sam tata Prase. Oh, oh, oh! A, shvatam. Stomak mi je mnogo prevelik zato što jedem mnogo maminih kolača. Moj stomak nije veliki. Jupi! Evo Pepinih prijatelja. Kenji Maca, Suzi Ovca, Deni Pas, Rebeka Zeka i Pedro Poni. Zdravo svima! Srećan rođendan, Pepa! Ne! Ne! Hajdemo, deco! Zabava počinje! Ura! Tata Prase će da izvodi mađaoničarske trikove. Pepa, zapamti šta treba da kažeš. Dame i gospodo, predstavljam vam neverovatnog tajnovitog. U redu, tata. Dame i gospodo, ovo je čarobni tata. Ura! Moj prvi trik. Abrakadabra. Za moj sljedeći trik mi treba pomoćnik iz publike. Ja! Treba mi samo jedan. A mlada damo, ti si prva podigla ruku. Možeš li da se predstaviš publici? Ne, ja sam Suzi Ovca. U redu, Suzi. Ovdje ima tri lopte. Jedna crvena, jedna plava i jedna žuta. U redu. Izaberi jednu od njih dok sam ti okrenut leđima. U redu. Da li si izabrala? Jesam. Abrakadabra! Izabrala si žutu. Nisam. Abrakadabra, plavu. Ne. Abrakadabra, crvenu. Da, crvenu. Ura! Šašavi čarobni tata, nabrojao si sve tri boje. Šš, Pepa, nemoj nikom da kažeš. Evo paradajza, mama. Bravo, Pepa. Jedan, dva, tri, četiri. Stavi ga u kolica. Našla sam paradajz. Bravo, Pepa. Paradajz. Skidamo jednu stvar sa spiska. Šta je sljedeće na spisku? Špageti. Špageti. Bravo, George. Ali kaže se špageti. Spigeti. Špagete su Pepino i Đorđovo omiljeno jelo. Gde li stoje špagete? Ja ih vidim ovuda. Vidi, mama, špageti. Bravo, Pepa. Hajde da stavimo špagete u kolica. Da, mama.
špageti. George, kaže se špageti. Pigeti. Što je sljedeće na spisku, Pepa? Čips. Čips nije na spisku. Imamo dovoljno čipsa kod kuće, Pepa. Pokušaj ponovo. Ne mogu da se setim. Možeš li ti da se setiš, George? Dinosaurus. Dinosaurus? George, u prodavnici nema dinosaurusa. Ne, George. Sljedeća stvar na spisku je luk. Da, luk! Sad sam se setila. Evo ga! Bravo! Jedan, dva, tri, četiri. Luk! Odlično! Skoro da imamo sve sa spiska. Ostala je samo jedna stvar na spisku. Deko, sviđa mi se kada idemo brzo. Ne brini, Pepa. Kasnije ćemo da idemo brže. Pogledajte, još jedan brod. To je Deka pas. Izveo je Denija psa na reku. Ahoj, Deko psu! Ahoj, Deko prase! Zdravo, Deni! Zdravo, Pepa. Deka pas je Deka prasetov najbolji prijatelj. Iznenađen sam što vidim da tvoj brod i dalje plovi, Deko psu. Star je koliko i ti. Ovaj stari brod može da ide brže nego ta tvoja kofa, Deko prase. U redu, stari morski psu, trkajmo se. Spremi se da izgubiš, morsko prase. Vas dvojica se ponašate kao mala deca. Deka pas mi je rekao da sam morsko prase. Ti si, Deko, njemu prvi rekao da je morski pas. Trebalo bi da mu se izviniš. Samo ako se on izvini prvi. Deko, izvini se Deki prasetu. On je tvoj najbolji drug. Neću. On je morsko prase i moj brod je brži od njegovog. U redu, morski psu. Hajde da se trkamo do sljedećeg mosta. Krećemo na tri. Jedan, dva, tri. Krenuo si pre vremena. Stigni me ako možeš, morsko prase. Morski psu. Je li to najbrže što možeš? Ne možeš da me stigneš. Pobedio sam. O Bože, Deka prasetov brod je ostao bez goriva. Veom. George stavlja pauka u krevet. Noć, noć. George, šta to radiš? Moraš da mi pomogneš oko čajanke. Ne brini, Pepa. Molim te, tata, skloni ga. Nema razloga za paniku. Zdravo, George. Da li si video pauka? To je strašno. Odnesi ga. Nema razloga da se plašiš, Pepa. Pauci su veoma, veoma mali i ne mogu da te povrede. Ali ne brini. Tata će da ga iznese iz sobe. Wow! Poprilično je velik, zar ne? Pozvaću mamu prase. Mama prase! Zdravo, gospodine Tankonogi. Pepa se malo ohrabrila. Sviđa mu se da bude u mojoj kućici. Zdravo, deco. Čula sam da ste pronašli malog pauka. Izneću ga iz sobe da biste mogli da se igrate. Mama, on se zove gospodin Tankonogi. O! Gospodin Tankonog je baš veliki, zar ne? Pepi i Georgeu se sviđa pauk. Noć, noć. George stavlja pauka u krevet. Ne, George. On želi čaj. Ne želi da bude u krevetu. Da li ste gladni, gospodine Tankonogi? Jeste li za kolač? Pepa se više ne plaši pauka. Mama, tata, sedite. Svi ćemo da popijemo čaj sa gospodinom Tankonogim. Ko hoće čaj? Ja molim. Ja. Tu.
Đorđ, baci loptu, a ja ću da je uhvatim. Đorđ, hvataj! O Bože, Đorđ je suviše mali da bi uhvatio loptu. Nema veze, Đorđ. Da li ti i Pepa hoćete da se igrate u moru? Hoćemo, tata! Hajde da vam stavim mišiće za plivanje. Tako? Đorđ, baš lepo izgledaš sa mišićima za plivanje. Moj red, moj red! Dobro. Sada možemo da se igramo u vodi. Jupi! Da li je voda hladna? Prijatna je i topla. Polako. Ti si započeo, tata prase. Mislim da smo se dovoljno prskali. Tata, ja volim da budem na plaži. Pepa i Đorđ vole plažu. Svi vole plažu. Pepa, Đorđ, hoćete li da se igrate sa kofama i lopaticama? Hoćemo, mama! Tata, tata! Da li možemo da te zakopamo u pesak? Pa... Hajde, tata! O, možete. Jupi! Pepa i Đorđ zatrpavaju tatu praseta u pesak. Polako. Sada mi treba čekić i ekser. Udaljite se, deco, i gledajte majstora na delu. Tata prase će da zakuca ekser u zid. Nemoj da razbiješ zid, tata! Ne budi smešna, Pepa. Prosto kao pasulj. Ugu, ovo nije trebalo da se dogodi. Tata prase je napravio veliku pukotinu u zidu. O, tata, razbio si zid! To je samo mala pukotina. Slika će da je sakrije. Eto. Još uvek vidim pukotinu, tata. Da. Izvadit ću ekser i popunit ću pukotinu. Nemoj da napraviš nered, tata. Ne budi smešna, Pepa. Izlazi! O, tata! Sad si stvarno razbio zid. Misliš da će mama da primeti? Da, mislim da hoće. Brzo, Đorđ! Šta to rade? Tata, vidimo te! Tata prase mora da zazida zid pre nego što se mama prase vrati kući. Dodaj mi ciglu. Tata prase ciglama puni rupu. Tako. Zatim preko cigala stavlja malter. Prosto kao pasulj. Tata prase zatim farba zid. Pepa se igra na ljuljašci. Mama, mama, gurni me, molim te. Da li si spremna? Da, hoću visoko da letim. Više, mama! Đorđ želi da se igra na ljuljašci. Sada je red na tebe, Đorđ. Drži se čvrsto. Hoću ja da zaljuljam Đorđa. Nežno ga zaljuljaj, Pepa. Da, mama. Čvrsto se drži, Đorđ. O Bože, Pepa je previsoko zaljuljala Đorđa. Đorđ ne voli visinu. Pepa, znaš da se Đorđ malo plaši visine. Izvini, Đorđ. Hajde da se igramo na mostiću. Zdravo, Suzi. Zdravo, Deni. Zdravo, Pepa. Ne.
pogrešno. Ovako se pravilno ljulja. Odmaknite se. Priprema, pozor, sad. Pogledajte me, letim kao ptica. Ne mogu da izađem. Pepa se zaglavila u gumi. Nije smešno. Pomalo jeste, Pepa. Morat ćemo da te izvučemo. Pepini prijatelju joj pomažu da se izvuče. Ura! Hvala svima! Mama prase, Pepa i George su u kuhinji i spremaju ručak. Tata prase i dalje radi sklekove. Tata se dobro drži. 9, 10. Da, 11, nadam se da neće da pretere. 12, idem da proverim. 13, 14, 15, 16, 17. Tata prase, ti varaš. Trebalo bi da radiš sklekove. Bilo je nešto zanimljivo na TV-u. Ne valja li, tata? Možda će tata imati više uspeha sa mojim biciklom za vežbanje. Aha, izgleda zabavno. Da, mogu da vozim bicikli i gledam TV u isto vreme. Nemoguće je. Ovaj bicikl je preglasan. Ne čujem televizor. Moraš nekako da se vratiš u formu. Znam, možeš da voziš moj bicikl. Da, a i tako ćeš biti na svežem vazduhu. Tata prase će da se vozi na Pepinom malom biciklu. Tata, ovo su pedale. Ovo su kočnice, a ovo je zvona. Da, da, hvala ti, Pepa, sve znam. Pa, pa. Prosto kao pasulj. Sticanje kondicije je težak posao. Sada mogu da se vratim kondiciju bez okretanja pedala. Tata prase ide veoma brzo. Možda je bolje da usporim. Kočnice nisu dovoljno jake. U pomoć! Tata prase je dugo odsutan. Mama, gde li je tata? Ne brini, Pepa. Tata sigurno uživa čim ga nema ovoliko dugo. Kakva je to buka? U pomoć! Šta se za Boga dešava? Kakva buka? Pogledajte sav taj nered na podu. Neko bi mogao da se saplete i povredi. Neko je već pao i povredio se. O, Bože, siroti tata prase. Hajde, deco, malo ćemo da pospremimo. Ali, mama, igramo se lutkica i dinosaurusa. Možete da nastavite da se igrate kad pospremite. Ali ovo je Đorđov nered. Stvarno? Znači, ovo je jedna od Đorđovih lepih haljina. Ne. Pa, možda ima malo i mog nereda. Dobro. Ja ću da pomognem Đorđu, a mama prase će da pomogne Pepi. Možemo da se trkamo. Devojke protiv dečaka. Dobra ideja. Da vidimo ko će prvi da završi. Priprema, pozor, sad! Mi pobeđujemo! Neće biti! Tako? O, šta je ovo? Medo, tražila sam te! Brzo, Pepa, stavi medu u korpu sa igračkama. Eto. A sada ove knjige. Divno. Chloe lutkama crta oči. A da ja nacrtam usta? Možeš. Ja se zovem Pepa. George. Koju bi ti lutku volao da napraviš? Dinosaurus. Dinosaurusa? George kaže dinosaurus baš za sve. U redu. Strašna lutka dinosaurus. Chloe pravi lutku dinosaurusa za George-a. Trebaju mu oštri zubi. Eto, strašni dinosaurus.
dolazimo. Posle ručka ćemo da priredimo lutkarsku predstavu. Strina prase napravila špagete za ručak. Ove špagete su tako ukusne. Zaista su dobre. Vidi se da ste braća. U svakom pogledu. Kako to mislite? Potpuno smo različiti. Pepa, Đorđe i ja ćemo da napravimo lutkarsku predstavu. Divno! Zovite kad budete spremni. Vidimo se posle. Lutkarska predstava, to zvuči zabavno. Da li imam vremena za još špageta? I ja bih još malo. Lutkarska predstava upravo počinje. Zdravo, ja sam Chloe. Ja sam Pepa. Dinosaurus! Strašni dinosaurus. Hej, to je odlično. Bravo! Ja sam stric prase. Zdravo, strika prase. Zdravo, Pepa. Ho, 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 ho. Baš liči na tebe. Mislim da su mi napravili malo veći stomak. Hajde da naduvam ovaj gumeni bazen. Tata prase naduvava gumeni bazen. Prosto kao pasulj. Pepa drži crevo, a mama prase pušta vodu. Gde je voda? Pepa i George vole svoj gumeni bazen. Sladoled, sladoled. Gospođa Zeka prodaje sladoled. Sladoled. Tokom veoma toplih dana gospođa Zeka prodaje sladoled. Mama, tata, molim vas, možemo da dobijemo sladoled? Pa dobro, mislim da je dan naročito topao. Jupi! Mogu li ja da dobijem jedan? Svi vole sladoled. Zdravo, mama prase, Pepa i George. Zdravo, gospođo Zeko. Koje sladolede želite? Mogu li da dobijem kornet, gospođo Zeko? Naravno, Pepa. Hvala. Za mene i tatu praseta isto. A šta želi mladi gospodin George? Dinosaurus! Dinosaurusa! Blesavi George. On kaže dinosaurus skoro za sve. Pa, slučajno imam sladoled na štapiću u obliku dinosaurusa. Dinosaurus, grrrr. George, pojedi svoj sladoled pre nego što se istopi. Dinosaurus. George toliko voli svoj sladoled u obliku dinosaurusa da ne želi da ga pojede. Hvala, gospođo Zeko. Uživajte u lepom vremenu. Ovo je kraljičina haljina. Baš je lepa. Vidi, Pepa, ovo je kraljičina zlatna kruna. Wow! Kakve lepe stvari! Mama, gde je kraljičina televizija? Tada nisu imali televiziju. Nisu imali televiziju! Ali imali su računare? Ne, nisu imali ni računare. Šta su radili po ceo dan? Mama, da sam ja kraljica, jela bih torte koliko god želim. Pepa zamišlja da je kraljica. Predivno. Želite li još nešto, kraljice Pepa? Da, još torte, molim. Naravno. Dođi. Dolazim, tata. Tata, ja sam kraljica Pepa. Moraš da se pokloniš kada mi se obraćaš. O, izvinjavam se, vaše kraljevsko veličanstvo. Čime se vi bavite? Ja sam vaš otac. To mora da je veoma zanimljivo. Da, veoma je zanimljivo. A koja je ovo soba? Ovo je dinosaurusova soba. Dinosaurusova? George, ovo je dinosaurusova soba. Dinosaurus. Gde je dinosaurus? Negde u prostoriji. Ne vidim ga. Mora da je veoma
mali. U stvari, Pepa, veoma je veliki. Wow. Ovo su kosti pravog dinosaurusa. Dinosaurus. Zdravo svima! Zdravo, Pepa! Zdravo, Suzi. Ja sam princeza Pepa. Moraš da se pokloniš kada mi se obraćaš. Zdravo, vaše visočanstvo. Ne. Ja sam bolničarka Suzi. Zinite i recite a. Ne. Ja sam klovn. Uradi nešto smešno. Rebeka, zašto si maskiran u šargarepu? Volim šargarepe. Dinosaurus. Strašan dinosaurus. Pepa se divi sebi u ogledalu. Ogledalce, ogledalce, ko je najlepši na svetu? Ti, Pepa. Mjau. Zdravo, Pepa. Zdravo, ja sam mala princeza Vila. Ja sam veštica. Mjau. I imam čarobni štapić. I ja imam čarobni štapić. Ja mogu da te pretvorim u žabu. E pa, ja ću tebe da pretvorim u žabu. Dinosaurus. O Bože, George se uplašio svog odraza. O, blesavi George, pogledaj, to si ti. Deco, vreme je da odlučimo ko ima najbolji kosti. Treba nam sudija. Pošto je ovo Pepina zabava, možda bi trebalo da ona bude sudija. Ja sam sudija, ja sam sudija. Tata, a šta je sudija? Sudija odlučuje o tome ko ima najbolji kostim. O, divno! Pepa će da odluči ko ima najbolji kostim. Suzi, mogu li da vidim tvoj kostim, molim te? Ne, ja sam bolničarka Suzi. Ja pomažem ljudima da ozdrave. Odlično, bolničarko Suzi. Sada, Deni? Ja sam gusar. Drhti kao grana. Deko prase! Deko pase! Zdravo, Pepa, George. Vidite šta sam napravio za vas. Kućicu na drvetu. Kućica na drvetu? Za George i men? A male zavese su za vašu kućicu na drvetu. Ura! Pepa i George vole svoju kućicu na drvetu. Hvala ti, bako prase. Hvala ti, deko prase. Ko želi da uđe prvi? Ja, ja! Upadaj! Pre nego što uđem, moram da izujem blatnjave čizme. Ja sam u kućici na drvetu. Ja sam u kućici na drvetu. George, da li bi i ti želeo da uđeš u kućicu na drvetu? Šta? Ko je? Malo prase po imenu George bi želelo da te poseti. Može li da uđe? Samo ako izuje svoje blatnjave čizmice. George, izuj svoje čizme. Onda ćeš moći da posetiš Pepu u kućici na drvetu. Ko je to? George? Da? Ko je to? Mama prase, ima li mesta za još nekog? Moraš da kažeš lozinku. Onda ćeš moći da uđeš. Shvatam, a koja je lozinka? Moram da ti je šapnem. Lozinka je tatin veliki stomak. Razumem. Kaži lozinku. Tatin veliki stomak. Tako je. Tatin veliki stomak. Mislim da je to glupava lozinka. Nekada davno, u dvorcu je živela mala princeza. Zvala se Uspavana princeza. Tata, zašto se tako zvala? Stići ću do toga kasnije. Da li je princeza bila lepa? Jeste. Bila je veoma lepa. Volela je da se ogleda. Tako sam lepa. Ko je još žive u dvorcu?
U dvorcu su živjeli još i mali princ, kraljica mama i kralj tata. Tako je. I oni su živjeli tamo. Da li je kralj tata imao veliki stomak? Naravno da nije. Bio je veoma zgodan. Kao ja. Jeste. U svakom slučaju, tu je bio i zmaj. Dinosaurus! Dinosaurus? Oh da, nije bio zmaj, već dinosaurus. Napolje je živeo veliki, strašni dinosaurus. O, Bože, možda dinosaurus nije bio toliko strašan, tata prase. Izvini, George. Ne, dinosaurus je bio veoma nežan. Jeo je puno trave. Tata prase! Izvini, glumio sam dinosaurusa. Tata, zašto se princeza zove uspavana princeza? Dolazim do toga. Vidite, sunce je zašlo, a pojavile su se zvezde i mesec i svima se prispavalo. To je sjajna logorska vatra. Sad ću da je zapalim. Evo ti šibice. Ne trebaju nam šibice. Tata, kako ćeš da je zapališ bez šibica? Zapalit ću vatru na starinski način, trljajući ova dva štapa jedan od drugi. Tata prase trlja štapove jedan od drugi kako bi zapalio logorsku vatru. Gde je vatra, tata? Sad će. Jupi! Prosto kao pasulj. Sada možemo da podgrijemo supu od paradajza. A, slušajte zvuke prirode. Kakav je ovo zvuk? To cvrče cvrčci. A ovo? To je sova. Pogledajte, eno je. Wow! A kakva je to buka? O, nisam sigurna. To je tatin stomak. Krčanje mog stomaka je jedan od najboljih zvukova u prirodi. To znači da je vreme da se jede. Ja volim supu od paradajza. I ja. Eto još jednog tata prasetovog zvuka prirode. Šta? Pokreti, deco, u šator. Vreme je za spavanje. Nećemo svi stati. Šator je premali. Biće sve u redu. Upadajte. Pomeri se još malo, mama prase. Tata, ti si preveliki za šator. Nema veze. I onako bih da spavam na polju. Laku noć, tata prase. Laku noć, tata. Laku noć. Laku noć svima. Mama prase, Pepa i George spavaju u šatoru. Tata prase spava na polju pod zvezdama. Da li oboje volite zelenu salatu? Da, deko prase. Ne. George ne voli zelenu salatu. O, Bože. Mora da imam nešto što George voli. Da li voliš krastavce? Ljak. George ne voli krastavce. I ne voli zelenu salatu i ne voli paradajz. Dobro, George. Koje povrće voliš? Čokoladnu tortu. Sasavi, George. Čokoladna torta nije povrće. A možda će se Georgeu svideti povrće kad od njega napravimo lepu salatu. O, predivni sveži paradajz, zelena salata i krastavac. Prvo moramo da ih operemo. Pepa i George pomažu baki da opere povrće. Mislim da je oprano. Baka prase je od paradajza, zelene salate i krastavaca napravila salatu. Deko prase, pozovi ih na ručak. Ručak! Baka prase je za ručak napravila picu. A evo i salate. Napravljeno od paradajza, zelene salate i krastavca. Navalite! Mm.
George je pojeo svoju picu, ali George ne voli paradajz, salatu i krastavac. O, mili George, zar ti se ne sviđa salata? Ne. George, probaj malo ovog divnog paradajza. Bljak. George, ovo je krastavac. Deka prase ga gaji u svojoj bašti. Mama, čuo se jak tresak. To je grmljavina, Pepa. To znači da će početi oluja sa puno kiše. Brzo, u kuću, pre nego što počne kiša. Nema potrebe za panikom. Kiša neće skoro. Nebo postaje sve mračnije i mračnije. Biće oluje sa grmljavinom. Pepa, George, da li ste uneli sve igračke iz dvorišta? Dinosaurus. Dobro, gospodin dinosaurus je na sigurnom. Meda, ostavila sam medu u dvorištu, pokisnuće. Ne brini, Pepa. Tata prase će da spase medu. Bolje požuri, tata prase. Kiša samo što nije. Znam sve o oluji sa grmljavinom. Kiša neće još dugo. Kao što sam i mislio. Ima još vremena pre nego što padne kiša. Siroti meda, potpuno je mokar. Da, siroti meda, hajde da ga osušimo. Siroti meda. Eto, medo, potpuno si suv. A šta je sa sirotim tatom? I ja sam potpuno mokar. O, izvini, tata prase. Hajde da te osušimo. Eto, tata prase. Suv si. Kuća prokišnjava. Kvasi se pod. O, Bože, šta možemo da uradimo? Ne brinite. Tata prase je doneo kofu za sakupljanje vode. Demi, plije. A sada mali skok. Pti, žte. Graciozno i lepo. Pti, žte. Graciozno i lepo. Ptižte. Graciozno i lepo. Čas baleta je veoma zabavan. Podignite ruke. Zamislite da ste prelepi labudovi. Mislite, kakve zvuke pravi labud? Ne. Mijau. Ne. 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 Graciozno i lepo. Peppa voli da igra. Svi vole da igraju. Mama, mama, svi smo igrali kao labudovi. Peppa je bila odlična. Morala sam da igram lepo i graciozno. To je divno. Mogu li da ti pokažem kako sam igrala? Hajdemo kući. Onda ćeš moći da pokažeš i tati prasetu i Georgeu i meni. Doviđenja. Mama, mogu li da ustanem? Doktor Brown medved je rekao da moraš malo da miruješ, Pepa. O, to je tako dosadno. Doktor Brown medved je rekao da smiješ da primaš posete. Da li može da me poseti Suzi ovca? Suzi ovca je Pepina najbolja drugarica. Pozvaću mamu Suzi ovce. Ne. Halo, gospođo prase. Može li Pepa da razgovara sa Suzi? Zdravo, Suzi. Ne. Zdravo, Pepa. Ne osjećam se dobro. Imam crvene tačkice po licu. A dolazio je doktor? Da, doktor Brown medved je bio ovde. Rekao je da sam bolesna i da sam mnogo hrabra. Da li si stvarno bolesna?
Jesam, jesam. Ne pretvaram se, moram da ostanem u krevetu. Doktor Brown, medved mi je dao lek koji ima strašno ružan ukus. Doći ću da te posetim. Ne. Obući ću moju bolničarsku uniformu. Suzi ovca je došla da poseti Pepu. Suzi je obukla kostim bolničarke. Došli su takođe Deni Pas i Rebeka Zeka. Zdravo, Pepa! Zdravo! Ne. Kako se osjećaš? Nisam dobro, Suzi. Moram da ostanem u krevetu. Šta možemo da učinimo da ti bude bolje? Možete da mi donesete sok od pomoranče. U redu. Izgleda da Pepa baš uživa. Hvala ti, Suzi. Da li ti je malo bolje? Malo. Deni, pitaj moju mamu da li mogu da dobijem malo sladoleda. Rebeka, možeš li da mi doneseš malo cveće iz bašte? Hajde, George! Pepa i George ostavljaju tragove stopala u snegu. Pepa i George vole da ostavljaju tragove stopala u snegu. O, Bože! Nije smešno! George, hajde da se grudvamo. Pepa je napravila grudvu. Pepa i George se dobro zabavljaju. George, vraćaj se ovamo prase malo. O, Bože, možda je ova igra postala pregruba. George, hajde da napravimo Sneška Belića. Pepa i George prave Sneška Belića. Prvo prave telo. George, ovo je telo Sneška Belića. A sada prave glavu Sneška Belića. Sada mu trebaju ruke, oči i usta. Evo mape zakopanog blaga za Pepu. A George može da nosi moju gusarsku kapu. Oho, zdravo, kapetane George. Mapa je malo komplikovana. Tata, pomozi nam. Naravno, Pepa. Odličan sam sa mapama. Jeste pomalo komplikovana. Tata, prasi, držiš mapu naopako. Da, tako sam i mislio. Lako je. Crveni krstić pokazuje gde se nalazi blago. Ali gde se u bašti nalaze ova dva drveta jabuke? Ne znam. Hoćete li neki trag? Da, hoćemo. Prvi trag je u flaši. Ali gde se nalazi flaša? Vidim je! Pepa je pronašla prvi trag. Poruku u flaši. Pogledajte! Evo flaše. Odlično, Pepa. Hajde da vidimo šta poruka kaže. O, pa to je od gusara. Mama, možeš li da pročitaš gusarovu poruku? Ovaj gusar ima vrlo loš rukopis. Gusarov rukopis je odličan. Ne, uopšte ne mogu da pročitam. Gusar je jasno napisao prati strelice. Prati strelice? George je pronašao drugi trag. Grančice oblikovane kao strele. Pogledaj, pokazuju ovaj pravac. Pepa i George prate strelice. Vidi, George, ključ. Pepa je pronašla sledeći trag. Ključ. Svaka čast, Pepa. Sada treba da pronađete kovčeg sa blagom koji se otključava.
naš automobil. Oho, i naš auto voli nas. Tutu! O bože, automobil ne zvuči baš najbolje. Šta nije u redu, tata? Ne bih znao. Hajde da ga odvedemo do garaže deke psa. On može da ga popravi. To je dobra ideja, mama prase. Deka pas ima garažu. On veoma dobro popravlja automobile. O, bože, tata prase. Tvoj automobil ne zvuči dobro. Možeš li da ga popraviš, deka psu? Mogu, ali potrajaće ceo dan. Hteli smo da se provozamo automobilom. Ne brinite, možete da pozajmite ovaj novi auto dok ja popravim vaš. Ura! Hvala ti, deka psu. Da li želite spušten krov? Da, želimo. Samo ću da pritisnem ovo crveno dugme. Kakav pametan automobil. Wow! A kad se vratite, auto će biti popravljen. Hvala ti, deka psu. Doviđenja. Doviđenja. Pa-pa. Doviđenja. Pepi i njenoj porodici se dopada novi plavi automobil. Ovde ima puno dugmića. Čemu služi zeleno dugme, tata? Da vidimo. Čarobni prozori! Tata, nateraj magične prozore da se spuste. Čemu služi plavo dugme? Ne bih znao. Da vidimo. Ako večeras budeš stavila svoj zub ispod jastuka, doći će ti zubić vila. Zubić vila će da uzme zub, a na njegovo mesto će da stavi blistavi novčić. Kad porastem, hoću da budem zubić vila. Ho, ho, ho. A što bi ti želeo da budeš kad porasteš, George? Dinosaurus. Dinosaurus. George, hajdemo na spavanje. Ne želim da propustim zubić vilu. Pre nego što odu u krevet, Pepa i George peru zube. Pepa, šta to radiš? Perem svoj zub da bi bio lep i čist za zubić vilu. Pepa ne može da dočeka da ode u krevet. Pepa stavlja svoj zub pod jastuk za zubić vilu. Laku noć, Pepa i George. Laku noć, mama. Laku noć, tata. Laku noć, mali moji prasići. George, ja neću da spavam. Hajde da ostanemo budni pa da vidimo zubić vilu. Ova zubić vila kasni. Zubić vili treba puno vremena da stigne. Gde je ta zubić vila? Kakav je to zvuk? Da li je to zubić vila? George, čuješ li nešto? O, George! George proizvodi taj zvuk. Bio je toliko umoran da je zaspao. Znate, mislim da će tri sveće biti dovoljne. Rođendanska torta mame prase je spremna. Ura! Samo još moramo da stavimo ukrase u dnevnu sobu. Zdravo, mama! A, tu ste. Polako sam počela da se dosađujem. Mama, da li bi želela da se prošetaš po bašti? Imam li izbora? Ne. Zdravo, mama. Želim ti lepu šetnju. Kad dođe vreme, pozvaću te. Zaboravila sam koliko su u stvari rođendani naporni. Tata prase, Pepa i George ukrašavaju dnevnu sobu. Ovo je zabavno. Baka prase i deka prase su došli na rođendan mame praseta.
Srećan rođendan, mama prase. Zar ne ulaziš unutra? Još uvek ne smem da uđem. Tata prase, Pepa i George spremaju iznenađenje za moj rođendan. Baš lepo. Vidimo se kasnije. Zdravo. Mama, sada možeš da uđeš. Rado. Se žmuri. Nemoj da viriš, mama. Jedan, dva, tri, otvori oči. Srećan rođendan, mama prase. Kakvo divno iznenađenje. Ugasi svećice i zamisli želju. Mama, mama, otvori svoj poklon. Pogodi šta je unutra. Nemam predstavu. Otvori i pogledaj. Predivna haljina. Wow. Gospođa Zeka je Pepine prijatelje maskirala u tigrove. Gotova si, Suzi. Sada izgledaš kao tigar. Hvala, gospođa Zeko. Ne. Wow. Sviđa mi se tvoja maska, Suzi. Ti si cica maca? Ne. Ja sam tigar. Ne. Pepa, da li bi želela da maskiram i tebe? Da, hvala. Mogu li da budem slon? O, Bože. Ne znam kako da nacrtam slona, ali mogu da nacrtam tigra. Da, ja bih tigra, molim. Eto, Pepa, sada si tigar. Ja sam tigar. George, šta bi ti hteo da budeš? Dinosaurus. Dinosaurus. Može li tigar? Dobro mi idu tigrovi. Ja sam tigar. Ja sam. Mjau. Tigrovi ne kažu vuf vuf. Otkud ti znaš? Zato što su tigrovi velike mačke. Mjau. A ja sam mačka. Candy, nauči nas da budemo tigrovi. U redu. Tigrovi puze veoma, veoma polako. A onda... Skoče! Tigrovi vole da se ližu, tako se čiste. Ali najbolje od svega je što tigrovi predu kad su srećni. Zdravo, deco. O, Bože, svi ste tigrovi. A ja ih učim da budu pravi tigrovi. Šta bi mali tigrovi hteli sada da rade? Dinosaurus! Tako je. Moramo Džordžu da nađemo balon u tom obliku. Hajde da svima nabavimo balone. Ura! Možda Pepa previše zadirkuje Džordža. Pepa, da li si zadirkivala Džordža? Nisam, mama. Učila sam ga kako da hvata. Stvarno? O, znam ja jednu igru koja će pomoći Džordžu. Zove se Prase u sredini. Pepa, uzmi loptu i stani tamo. A ti, Džordž, stani tamo. Dobro. Dobacujte se loptom, a ja ću pokušati da je uhvatim. Ja sam prase u sredini. Mama je prase u sredini. Hvataj, Džordž. O, promašila sam. Džordž je uhvatio loptu. Odlično! Dobro, Džordž. Sad ti baci loptu Pepi. Pokušaj ponovo. O, probaj ponovo. Džordž ne može da prebaci loptu preko mame prase. Hajde, Džordž, daj mi loptu. Blesavi Džordž, to mogu i ja da uradim. Pepa je želela da imitira Džordža, ali je prevelika, pa se zaglavila. Uhvatila sam loptu. Dobro, Pepa, sad je na tebe red. Džordž, hvataj. Odlično! Uhvatila sam je... Džordž, ti si prase u sredini. Džordž, hvataj. Uhvati loptu, Džordž.
Mama, da li možemo da igramo igricu Srećna gospođa Koka? Kasnije možemo da igramo Srećnu gospođu Koku, ali sada moram da radim. Mama, možemo li da ti pomognemo da radiš? Ne, Pepa, ne smeš da diraš računar. A Đorđ, ni ti ne smeš da ga diraš. Da, Đorđ, ne smeš ovo da radiš. Prestani, Pepa! O, izvini, mama. Pokazivala sam Đorđu šta ne sme da radi. O, Bože, računar to ne bi trebalo da radi. Tata prase! Tata prase! Šta je bilo, mama prase? Tata prase, da li znaš da popraviš računar? Ja ću da završim ručak dok ga ti središ. Slobodno, mama prase, ali ja nisam baš dobar u ovim stvarima. O, hvala ti, tata prase. Tata prase će da popravi računar. Možda samo treba da ga isključim. I ponovo uključim. Tata prase je popravio računar. Bravo, tata! Da, ja sam pravi stručnjak za ove stvari. Tata, da li možemo da igramo igricu Srećna gospođa Koka? Pitajte mamu prase. Mama je rekla da možemo kasnije da igramo. Onda u redu. Ali ne znam gde se nalazi disk. Madam Gazela brine o deci u vrtiću. Zdravo! Ovo je moj mali brat, Đorđ. Zdravo, Đorđe. Ne. Želela bih ja da imam brata kao ti. Stvarno? Zdravo, ja sam Deni Pas. Je li to dinosaurus? To je igračka dinosaurus. Dinosaurus. Sjajno. Dinosaurus. Dinosaurus. Baš je strašan. To je sjajno. Đorđ je moj brat. On je sjajan. Pepa je ponosna na svog mlađeg brata Đorđa. Hoćemo li da pokažemo Đorđu kako mi slikamo slike? On baš nije dobar u slikanju. Pa, možda bi mogla da mu pomogneš? Da, ja sam vrlo dobra. Pokazat ću mu kako da nacrta cvet. Đorđ, danas ću da te naučim da nacrtaš cvet. Prvo nacrtaš veliki krug. Ne, Đorđ, to je pogrešna boja. Onda nacrtaš latice cveta. Đorđ, to je pogrešan oblik. Onda dodaš stabljiku i listove. Savršeno. Pepa i Suzi gleda da se igraju u Pepinoj sobi. Kao i Đorđ. Ne, Đorđ! Ova igra je samo za velike devojčice. Igraj se sa svojim igračkama. Pepa i Suzi žele same da se igraju. Ja sam mala princeza Vila. Zamahnuću svojim čarobnim štapićem. I pretvorit ću te u žabu. Đorđ ne voli sam da se igra. Ne. I Đorđ želi da se igra. Ne, Đorđ. Ja se igram sa Suzi. Igraj se negde drugde. Đorđ želi da se igra sa Pepom. Osjeća se pomalo usamljeno.
George, potrebna mi je pomoć. Pravim čokoladne kolačiće. Neko mora da oliže činiju. George voli da pomaže mami u pravljenju kolača. Ali više voli da se igra sa Pepom. Ja hoću da budem bolničarka. A ja sam doktorka. Ali ko će onda da bude pacijent? George! Pepa i Suzi vole da se igraju.